Treba pomoć da se zakačim. Ne možeš ti bez balona. Kaži šta treba. Ja znam kako se... Sve topli vazduh. Hoću ženije, pokažem ovo čudo. Kasko je osiguran, mora. Sale, možeš malo da pogodiš malo nad, do vamo? Pa, evo, vamo ka... Da, da, da. Da, da. Samo da ga odvedem. Prvo džipu, a? Da, da, da. Još! To je to. I samo teretite malo korpu. E, sad se da sponite svi na korpu. Ali nemoj ispred, Sale, da te ne zdrubi sa strane. Idete znači vamo, a? Idemo u dromade. Kaži kada pustimo je, evo. Kaži kada pustimo. A? Okej. Okay. Ćao, momci. Odoče. Odošlo. Ej, vi ste poneli pivo! Tate, možemo ti i ja sutra da se vozimo? Pa vidim. Evo ih, vidiš. Sad ih vetar polako nas... Pa ne može njih, samo vetar nosi. Ajmo prvo. Nema skretaj. Tata, jedno čekam da se vozim prvi put na ovom balonu. A, viš kako, eno, polako.